Poštovani gledalci, moj večerašnji sagovornik je osoba koju ne treba posebno predstavljati. Kad neko mlad ovako postane sudija visokog ranga, još plus toga pisac, još plus toga omiljen kod publike, onda se od njega i više očekuje da kaže. I ja sam sudiju Majića zamolio da damo jedno, što kažu, hod kroz srpsko pravosuđe i prva stvar što je meni pada na pamet kad smo dogovarali ovaj sastanak, to je Srbija ima himnu Bože pravde. Znači, to je jedna rijetka stvar i mi koliko god se molimo i Bogu za pravde, ali kaže Bože pravde, ne kaže sudio pravde, ne kaže knjaže pravde, nego Bože. Znači da su se svi ovo se iscrpilo i tu pravde ni bilo. U tom smislu ja bih vas molio da kroz početak srpskog pravosuđa, prelazak iz jednog, što kažu, kaveza normi, običajnog prava u neku kakvu takvu državu, da vidimo s kojim se sve koncepcijskim, vrednosnim, antropološkim, istorijskim sukobima taj naš hod do pravde, za koju mnogi smatraju, a i ja sam sam to, da još nismo i došli. Da. Eto, to bi bilo moje, što kažu, prvo pitanje. Kako smo mi, prvo narod je osjetio da treba pravde, ne bi to ni odobro tu himnu, ali kako je put do pravde bio tako komplikovan, tako retrogradan često, to je korak napred, dva nazad. Od početka nove srpske države. Tako. Mi koji se ponosimo duševnim zakonikom, ograničenjem samovolje u 14. veku i tako dalje, mi u 21. veku također ista su pitanja otvorena. Da li sudija sudi nezavisno od carstva bi? Ali to je za treći čin. Jo, tako kaže se u Dušanovom zakonu. Bez straha od carstva mi. Da. Pa da, svakako bi sad neki istoričari tu mogli dati kompletniji odgovor. Šta je sve uticalo na to da, bez obzira što bi mi voljeli i što često tvrdimo drugačije, da je zapravo i istorija srpskog pravosuđa i kratka i tanka. Mi nemamo nekakav istorijat pravosuđa i značaja pravosuđa na ovim prostorima poput nekih drugih, tako kažemo, razvijenijih, na prvom mestu zapadnih demokratija. I to je jedna činjenica koja se, čini mi se, prečesto zaboravlja kada se i nekakvo očekivanje od srpskog pravosuđa javljaju. Tako je. Ja kažem, iako nisam istoričar onoliko koliko poznajem stvari u pravosuđu i koliko sam se njima bavio, rekao bih da je tu više faktora svakako uticalo. Mi smo jako dugo zaista bili pod tom turskom vlašću, što je uslovilo da smo mi preskočili najznačajnije etape u razvoju evropske civilizacije, humanizam i renesansu, i sve ono što je između ostalog stvaralo i tu ideju, ako hoćete, i razdvajanja vlasti i stvaranja potpuno nezavisne sudske vlasti. Mi smo živjeli u carevini koje podelu vlasti nije bilo do kraja. Tako je. I sudovi se zapravo prvi put onako stidljivo, rekao bih, javljaju nakon prvosrpskog ustanka u nekakvoj rudimentarnoj formi, nakon što je narod tek polako izlazi i bori se i dalje, za svoju slobodu. I istorijski izvori kažu da i tada on još uvek pod jednostavno uticajem i tog nasleđa i običaja radije ide nekakvim starešinama da rešava svoje sporove nego tim novo uspostavljenim organima. Prosto koncepcijski, filozofski je da li kavez normi o kome su ovi dobili Nobelovu nagradu može često dovesti brže do pravde nego institucionalno pravo. Imate naroda koji imaju običajno pravo, koje ima vrlo jasnu proceduru i često dovodi do ishoda da ja kao učesnik u tom sporu imam osjećaj da je pravda zadovoljena. Bilo da sam dobio presudu, bilo da sam izgubio. Ali mi, malo je, tako je naše običajno pravo.
ne samo što je tanko, nego kažem, formirano je pod uticajem istorijskih prilika, opet pod uticajem ipak jedne izuzetno strane kulture koja nama nije imanentna, ali koja je ipak očigledno ostavila puno uticaja. Onda imate taj jedan istorijski eksces kojim se mi danas dičimo, jednim delom ne bez razloga, to je taj Sretenjski ustav 1135. godine koji je zapravo, ako je uopšte istupio na snagu, važio svega mesec dana. On je nakon toga stavljen van snage u protivljenje velikih sila, ali je činjenica da je on bio 835. godine. Mi po njemu danas i praznujemo dan ove republike. On je istina zaista izvršio recepciju u jednom delu i francuskog ustava, zapadnoevropskog prava tog doba, ali kao što vidimo nije to bilo po volji tadašnjih sila da jedna mala vazalna zemlja krene tim nekim putem potpunog oslobađanja i on je tako i neslavno završio. Ali ipak to pokazuje... Mislim da je palo s polja ili iznutra? Pa ja mislim da je kada je o Sretenjskom ustavu reč, dominantan bio uticaj s polja. Ali naravno sa faktorima koji su takođe... Da nije to Milošu odgovaralo, evo kažu stranci. To jeste svakako bio jedan od razloga, jer je time bila ograničavana vlast njegova, ali Srbija istini za volju tada makar i prvi put formalno uvodi nešto za što ćemo se, evo kao što vidimo, boriti i 200 godina kasnije, a to je podela vlasti i jasno razgraničenje na izvršnu, zakonodavnu i sudsku vlast. I kada govorimo o tome zašto i koji su sve razlozi da pravosuđe kao, eto, rekao bih, da ne zvuči pregrubo, ipak jedna od najfinijih vlasti. Zašto najfinijih? Zato što ona od sve tri grane vlasti jedina kao apsolutni prerogativ na prvom mestu ima stručnost. Pravosudna vlast je jedina od koje se i formalno zahteva određeni stepen stručnosti. Da, obrazloženja. I stručnosti oni koji obavljaju, koja makar formalno ne izvire iz političke moći, nego iz moći onih koji bi trebalo da stručno obavljaju taj posao. Zašto ona nije zaživela ovde? Kažem, mnogo je razloga, tu je verovatno i ta nekakva, opet istorijskim uslovima izazvana ratnička kultura vođe, kultura vožda, kultura koja je opet nasleđena i ta jedno stalne borbe za slobodu i tek kada Srbija, šta se zapravo dešava, kada konačno postiže neku svoju samostalnost, a to je već praktično kraj 19. veka, kada su ostale zapadnoevropske države i mnoge druge već odavno uspostavile državu, vlasti, nacionalne države tog doba, kada bi, dakle, trebalo da krene sada ta recepcija i ona počinje recepcija zapadnoevropskog prava, mi ponovo ulazimo u jedan haotičan period kao država, u velike ratove gde Srbija ostaje bez praktično većine stanovništva, a pogotovo većine obrazovanog stanovništva. Dakle, nije se stiglo da se, jer pravosuđe kao grana vlasti, opet za razliku od drugih grana vlasti, druge dve grane vlasti, ono zaista na prvom mestu zahteva jedan kontinuitet, relativno duge mirne periode u kojima se uspostavlja sudska praksa, u kojima se uspostavlja kultura suda kao vlasti. Mi za to jednostavno nismo imali vremena i onda će nakon Drugog svetskog rata doći taj... Ja samo da vratim se jednu stvar koja je meni ovako interesantna, pretpostavljam drugima. Sve to izvire iz društva, iz društvenih vrednosti i tako dalje. I mi smo dosta ponosit narod i smatramo da smo izuzetni. To većina od nas smatra prvo za sebe, pa onda i za čitav narod koji mi pripadamo. Ali objektivno, kad se posmatra istorijski, antropološki, kulturološki, ti imaš taj problem da ti sad svaljuješ sve na Turke. Turska država je trajala 800 godina u kontinuitetu, primogentura i raspala se kad je dotrajala i Rim je vladao 1000 godina i Osmanlije 800 godina.
Toliko je to trajalo. Mi dosta često svoje neke probleme smatramo da su nastali od Otomanske imperije, koja je na kraju baštinila Vizantiju. U nekoj tehničkoj stvari, samo šerijat je drugo i drugo. Kulturološki, po meni, kad ja ronim u istoriju, nova srpska elita, vođa ustanka. Prvo, oni su sami svojom voljom unijeli sve ono su primili od Turaka što njima odgovara. Znači, jastuk, minderluk, dušek, ovo ono, dimije, fesove, sve su to primili. Oni se žele, pitanje šta je naše autentično, kako izgleda, ja ne vidim na slikama kako je izgledao neki autentični srpski, ne vidim to. Znači, to sve slike sad govore, Miloš nosi čalmu, nosi ono i tako dalje. U vrednostnom smislu, ekonomskom, pa Vuk Karadžić traži feud. Oni kažu, mi smo se borili, kao i danas, mi smo se došli, ne da menjamo se, nego da mi dođemo na vlast, da sam ja paša mesto paše. Da, mesto ovog. Onda dolazi ovaj evropski uticaj, recimo, primjer radi, kad počne zapadnoevropska moda, pa i taj nesretni Dimitrij Radić koji je neslavno završio ovde i on iz Terije i tako dalje, oni hoće, ja sam naišao na jedan tekst, hoće oni grofovske titule. Ali ne da Miloš to zato što je on jedini. Da. I taj model Miloševe vlasti vrlo se on i danas prepoznaje. Naravno, I sad, to su kulturni obrasci. Se sjećate, to je bilo u jednom tekstu i sad dolaze oni kod Miloša, jer ovi iz Evrope, posrednici, nude oni su i da dovedu kralja, ko su dobili Grci, Bugari, Romuni i tako dalje, ali ovi ne daju, ovi su naši kraljevi, što je posebna stvar, to je naš kralj. Međutim, grofovske titule. Znate za taj slučaj? Pa on kao grof od ovog, od onoga, Miloš ne da to nikako, jer on je knjaz, on je Božji izaslanik na zemlju, a oni su seljaci. On kaže, ja ću vam dati titule, šta ja sam, grof Repolja, grof Sivolja, i mislim, prosto mi se stalno lutamo u vrednostnom smislu. Tako je to pravo, znači imamo mi Kraljevinu Jugoslaviju, imamo mi kasacioni sud, imamo mi sve to formalno, napisano je to, je li tako? Da, to u Jugoslaviji da, dolazi Kraljevina Jugoslavije. Ali opet kažem, treba sagledati koliko su to istorijsko gledano ipak kratki periodi. Ja nisam ovo rekao da bih i ja bio neko ko se žali na Turke. Svakako je puno toga doneto sa te strane toko tako dugog perioda istorije. Međutim, kada govorimo o pravosuđu, to nije bio dobar uticaj. To ni danas. To nije ni danas nekakav uzor. Ni danas nekakav uzor kada je o pravosuđu reč. Možda je i sigurno jeste doneto dobrih stvari, pa čak možda i u nekoj delu državne uprave, svakako u gastronomiji, u nekim kulturnim aspektima, ali kada govorimo o pravosuđu koje mi pokušavamo da uspostavimo, to svakako nije bio uticaj koji je pomogao. To je nešto što je sigurno odmoglo i što vidjet ćemo dalje, ja verujem, kada budemo o tome razgovarali, i danas ima svoje značajne reflekse, negativne, a kao što pomenuste, znači od tog pred kraj 19. veka oslobađanja Srbije i sticanja nezavisnosti, Berlinski kongres pa nadalje, počinje, eto da tako kažem, ubrzano i izgradnja te treće grane vlasti, ali ona opet ima veoma malo prostora da se uspostavi, jer ide Prvi svetski rat koji znamo šta je sve doneo Srbiji, onda ide uspostavljanje nečega što će ljudi takođe nazvati jednim velikim eksperimentom, što se zove Jugoslavija, gde ponovo i da je uspostavljena bila ozbiljna pravosudna vlast, novom državom tako velikom i drugačijem bi došlo do turbulencija i redefinisanja toga što je uspostavljeno, i onda ide Drugi svetski rat, sve se to dešava u par decenija. Ovo sve bilo vezano za austrijsku tradiciju ranije, mi smo uglavnom na francusku, a Jugoslavija već je austrijski uticaj u smislu ovi novi prisajedinjenih država. Mi smo uglavnom vršili recepciju austrijskog prava, pogotovo u građanskom pravu. U toku Jugoslavije. Tako je. U toku Srbije. I ranije je bilo recepcije građanskog zakonika, tako je. Pa zar nije to francuski? I imali smo austrijski i francuski uticaj vezano za zakonodavstvo. Ali kažem, to je, kad pogledate, to je svega par
decenija nekakvog mirnog, nevazalnog dela, koji su apsolutno nedovoljni da se stvari tu uspostave, da se osnaže, da te institucije koje zahtevaju i koji su u drugim državama decenijama se uspostavljale, da se aklimatizuju. I onda imate Drugi svjetski rat, rekoh, i komunizam. I jednu radikalno novu ideju, da se ne određujem vrednosno šta o njoj mislim, ali ona ponovo svakako nije bila blagonaklona kada je reč o vladavini prava, o deobi vlasti. Komunisti su izvanično ni podaštavali ideju podele vlasti. U temeljima te države je bilo takozvano jedinstvo vlasti. Znači, vi ste sad odmah nakon tog kratkog perioda kad ste pokušali da uspostavite neke vrednosti zapadne Evrope, razvijenih tih demokratija, došli do radikalnog ponovo reza, koji je, kada je reč o pravosuđu gledano iz ugla podele vlasti, vladavine prava, jednako bilo neprijateljsko kao i turska država sa šerijetskim pravom, samo na drugi način. Ona govori o jedinstvu vlasti, ona, pogotovo u početnim nekakvim fazama te države, govori čak i o tome da ni sudije ne moraju da budu obrazovani, bilo kakvi pravnici, tada su parole da svaki dobronamerni komunista i obični građanin koji ima osjećaj za pravo i pravdu je bolji sudija od nekakvog tamo cilindraša i nekakvog činovnika koji birokrate i tako dalje i tako dalje. I tu imate, dakle, jedan strahovit lom. Znači, nešto mlado što je krenulo da nastaje, sada se radikalno s tim preseca. Imate sve moguće karakteristike revolucionarne pravde. Ja sam se dosta bavio pokušavajući da pronađem tu nit između tog pravosuđa savremenog, da tako kažemo, koje mi danas baštinimo nakon Drugog svetskog rata. Kada pogledate te odluke sudova, mene je zapanjilo u kojoj meri su i naše današnje odluke, makar po formi, iste kao te odluka. Ne samo u ime naroda, ni pojada što je u ime naroda, nego u smislu tog birokratskog teksta, rečnika, žargona, poštapalica. Veoma, veoma malo toga se promenilo za tih 80-ak ili koliko godina, jer ono što danas mnogi negiraju je da zapravo naše današnje pravosuđe vuče gotovo neprekinuti kontinuitet sa pravosuđem komunističkim. A dubok je to koren? Ne samo što je dubok koren, nego vi zapravo, vidjet ćemo, ja se nadam i kroz ovu retrospektivu koju vi i ja pokušavamo da načinimo, da vi zapravo ni jednog trenutka, uprkos pokušajima nekim, niste imali nikakav diskontinuitet. Pravnici, a ponavljamo, nekad i nisu bili pravnici, koji su pravili to prvo novo pravosuđe te države nakon Drugog svetskog rata, oni su bili ta baza. Mi znamo kako je to nastajalo. To su nastajali od nekakvih vojnih komisija, vojnih sudova, sa snažnim uplivom OZNE, sa snažnim uplivom tog revolucionarnog aparata. To pravosuđe je stvarano, nažalost, iako mi to danas nekako ne želimo da priznamo, na tim, kako ja kažem, često odlukama bez obrazloženja. I u pravom smislu reči, narodnim neprijateljima se sudilo često sa obrazloženjem. Obrazloženje je nepotrebno zbog količine dokaza koji potkrepljuju da je taj narodni neprijatelj i smrt fašizmu, sloboda narodu. Da. I ako je to čak i moglo donekle, ajde da tako kažemo, naći neku vrstu opravdanja u revolucionarnim vremenima, kada je revolucija, onda drugačiji zakoni važe. Ono što je problem je
što se sa tom i takvom praksom u priličnoj meri nastavilo i kasnije. I vi ćete videti da je značajan deo sudija, tužiocima da i ne govorimo, decenijama biran iz tog miljeja, ljudi bliskih... Da, ideološki poverenici. Potpuno ideološki bliskih, ljudi bliskih nekakvim vojnim policijskim strukturama, u prvoj fazi su čak policajci često postajali sudije i tako dalje. I tu je, nažalost, po mom dubokom uverenju, osnova te kulture pravosudne stvorena, koju ja i dan danas prepoznajem, nažalost, u ovdašnjem pravosuđu. Da je jedinstvo tužioca i sudija To je samo jedan od aspekata da smo mi sudije i tužioci tu da zajedno ovog okrivljenoga kaznimo i pokažemo mu šta je. To je na ovoj nekom ideološkoj ravni sudstva, ali to se odnosi na imovinsko pravo i na sve, ti si iz korena slobodiste. Apsolutno. Ima tu još jedan moment koji ne treba zaboraviti. U prvim fazama komunisti su sa velikim podozrenjem gledali na advokate. Imate i dokumenata gotovo neverovatnih sa današnje ravni, kako se o advokatima u tim njihovim kružocima govori kao smutljivcima, kao neprijateljima sistema, pripadnicima te buržoaske elite, poražene klase, bukvalno se tako o njima govori, i netrpeljivost prema advokaturi iz ugla državnog aparata je u izvesnoj smeri do dana danas se može prepoznati. Na advokate, ne kažem naravno svi, ali i dalje se gleda sa određenim vidom, jeste da smo mi svi pravnici, da smo s položenim pravosudnim i kolege, ali advokati su tu da mute vodu, da odmažu ovim opravdanim naporima države da se izbori sa kriminalom. To je takođe jedan od relikata tog vremena koji se, eto kažem, zadržao i danas, gde su sud i tužilaštvo decenijama posmatrani kao jedna strana. Nikada, recimo, nije bio problem da vas vide u društvu kolege tužioca, da, to je... ali bi bio onako drugačije posmatrano da vas vide sa nekakvim advokatima i tako dalje, i tako dalje, iako bi to moralo biti jednako za sud udaljeno. Dobro, to je tada, ali tada je bila sinergija da se ovaj osudi, jel tako? Tako je. Ali imate, sad je jedna digresija. Da se postigne priznanje okrivljenog i da se donese osuđujuće presude. Ne, ali imate percepciju javnosti, ta postojanje komunikacije između sudije i advokata. Tad jedno je bila ta ideja, sad većina ovi smatraju da je percepcija da oslobodiš, ne da kazniš. Da. Ovo već ćemo kasnije, jer to je percepcija. Da je uspešan advokat, pošto nema procedure i nema prava i dan danas kao i tada, apropo, sad je funkcija advokata i njegova bliskost sa sudijom da oslobodi ovog klijenta, a tamo je da ga osudi. I odmah je to tako povoljnije. Da je to, svetonazor je potpuno drugi i meni kao laiku za ta pitanja. Ima tu još jedna stvar, danas ćete često čuti, pogotovo kod nekakvih starijih kolega, ja sam puno puta s njima polemisao na tu temu, da je ipak nekada, a govorimo o tom periodu, ipak je to najduža faza, da tako kažem, u razvoju našeg pravosuđa, kada ovaj komunizam pa sve do raspada zajedničke države, da su tada ipak stvari izgledale mnogo bolje u pravosuđu i to donekle to može i da bude tačno. I ono što oni istaknuta često kao argument, koji takođe nije sporan, je da je percepcija javnosti tada bila daleko povoljnija vis-a-vis pravosuđa.
Vizavi baš pravosuđa, sudstva. Da. Sudstvo je tada zaista po nekakvim anketama, koliko su one bile u SFRJ česte, tome bilo negde na prva 2 do 3 mesta kada je reč uopšte u društva, o uglednosti profesije, što danas apsolutno nema. A ima i danas takva istraživanja? Ima, naravno. Pa evo, pre neki dan smo na Pravnom fakultetu imali jednu tribinu, gde je, pazite sad, čak i među studentima prava, koji završavaju pravo, sudijska funkcija nešto za što se oni najređe odlučuju. Nemaju nikakav interes za to, što je već samo po sebi ozbiljan problem. Za bilo koju državu bi to bio strašan problem i vrednosni, a i tehnički. To je zanimanje koje je prvo u Americi. Ali ovde se to potpuno promenilo. I tu su ovi donekle u pravu s kojima sam ja polemisao o tezi da je Brozovo pravosuđe bilo daleko, daleko kvalitetnije. Ali ima nešto što im ja nikada, što im lično iz uverenja odam priznanje. Broz, šta god ja mislio, kažem opet o toj vlasti, da ne odemo sada preširoko je, i to se da videti iz mnogo drugih postupaka u to doba. On se ipak donekle trudio da pridobije i neke ljude koji nešto znaju i u državni aparat, i u druge, da tako kažemo, profesionalne... Sad je širi koridor lojalnosti nego tada. Apsolutno. On je držao taj svoj najvažniji deo. Tako je. I drugo su politički procesi. I vi ćete... A drugo su procesi koji nemaju veze sa ideologijom. I vi ćete, ako pogledate, mene to recimo zanimalo, čak kažem i u nekim drugim oblastima življenja, nakon rata, ja mislim da su oni imali svest da ta revolucionarna klasa koja je došla, da tu vrlo malo ima sad ljudi, nekakvih stručnjaka, da su oni tu svest imali i da su se čak trudili da po nekog zadrže i sa ove druge strane, da obezbede lojalnost, da ne bude baš direktno suprotstavljen toj ideji, pa ste tako imali i neke solidne arhitekte i puno ljudi, inženjera, kasnije i lekara, pa i sudija. U tom delu su u pravu oni koji tvrde da je nekad, jer je ta vlast, za razliku vidjet ćemo od ove današnje, bila racionalnija, čak i u tom svom, po mom uverenju, destruktivnom pohodu. Ali bila racionalnija utoliko što je shvatala da i u sudovima neko mora da radi i da zna. I da nije neophodno kontrolisati 100% sudija za ciljeve partije. Oni su uvek imali u sudovima nekoliko ljudi koji su bili specijalci, kojima su išli predmeti za specijalne namene. Da, jasno. Ali se ostatak ovih običnih parnica, regularnih krivičnih dela, relativno normalno sudio i tu je mogo da prođe i neko kome je deda bio u Kraljevoj vojsci ili mogo je da protrči po neko ko nije bio njihov. Ali za ove stvari političke se jasno znalo kome to ide, kako se to presuđuje i kako se to završava. Ali je paradoksalno možda proporcionalno deo ljudi koji su nešto znali da rade u pravosuđu je bio daleko povoljniji nego što je danas. Tako je, daleko povoljniji nego što je danas. I vi ste tu zaista imali i neke sudije koji su bili, pa gotovo možemo reći i bardovi pravosuđa, koji su znali to. I treća stvar, čini mi se da to pokazuje i ako hoćete i država koja ne gaji preterane ideje slobode, ljudskih prava, kao što ja mislim da je ta država bila, ona kad se osjeća jako, kad je jaka, kad je stabilna, ona sebi može da dozvoli i određenu vrstu iskakanja i sloboda u tom trenutku. Te smo mi tako, zaista 70-ih, 80-ih imali jedan dosta, recimo, liberalan zakonik o krivičnom postupku za ta doba. Mogli ste tako neke stvari, kažem, sve do one ravni
kada bi se to kosilo gde se udara na Tita, bratstvo jedinstvo. Tako je, na partiju, na nekakve uznemirenja, sećate se procese piscima, verbalni delikt, to je bilo naravno kontrolisano. Tako da u polemici s tim kolegama koje su tako jako i ideološki, a verovatno i emotivno vezane za taj period, ja im dam za pravo da je tu bilo, ali naravno ne mogu se nikako složiti da je to bila nekakva država ljudskih prava. Da se ne treba držati zakona ko pijan plota. To često ja ne znam, to pripisuju, meni deluje da bi to moglo apsolutno biti autentično, da je njegov pogled za neki politički slučaj. Ova grupa što vi zastupate koji hoće, nema pozagba, kaže kakav. Pa dobro, jasno kažem. To liči na njega da je prosto Gordijev čvor. To bi moglo, to bi apsolutno moglo biti nešto s čim bi ga povezao. Recimo, kad pričate, što ja nisam imao problema sa sudijama, izbegao sam to, ali imao sam za verbalni delikt. Do koga nije ni došlo zbog studenata koji su se pobunili, ali jednu sam stvar kažnjeno, te komunističke države već u rastakanju oduzimanje putne isprave, Jalić. I tamo ima, to sam zapamtio sada, ne znam da li sad stoji to, ne čitam to, ima zakon o putnim ispravama, pa sam s Mićunom pričao i njemu se oduzeli. Član 43 stav 5, evo znam koji danas, kaže licu, Zec Fjedor se oduzima pasoš, a on je toliko opasan da mu ne možemo saopštiti obrazloženje zašto to radimo. To dakle piše u zakonu, taka besmislena stvar. Pa eto vidite, to je ovo što sam malo pre... Ali u zakonu da piše, druga je stvar da piše obrazloženju. To bi nekako moglo. Ne, u zakonu, pozivaju se na član, oduzeto po članu 43 stav 5, u kome kaže se da se tom licu ne može ni saopštiti. To je taj primjer ali njima su te tačke, državni neprijatelj, narodni neprijatelj, ideološki neprijatelj i sve te floskule. Jasno. Ali si verovatno mogu sad braniti Hrkača, hipotetički na sudu, i kriminalci si mogu, pa gubernac tako proslavio, ubice. Zato kažem, ta neka, to zvuči rogobatno, ali obična ubistva, obična teška krivična dela koja nisu bila vezana politički, to su primjeri gde smo mi za ona doba počinjali da gradimo nekakvu i sudsku praksu i ipak je to, kažem... Pa je to diglo Guberinu kao na pijedestal? Pa i njega između ostalog. Dakle, bilo je mogućnosti i za neku, kao što vidite, odbranu, neko ko je vešti i tako dalje i tako dalje. S tim što, takođe, još jednu karakteristiku tog doba treba imati na umu da je, interesantno je, advokatura je jedna od retkih službi koji su opstale za vreme komunizma kao privatne. I ona se izborila do kraja, kao stalež se izborio. I zakonom regulisana. Jeste, i sačuvali su svoju autonomiju, uspeli su sačuvaju da ih ne prevedu recimo u nekakvu državnu advokaturu, što je takođe moglo biti i da to potpuno srede po svojoj meri, ali to naravno ne znači da služba državne bezbednosti nije uvek tu imala vrlo, vrlo ozbiljnog upliva i kontrole nad time šta se... Pa naravno, u toj državi to je uvek bilo, kako kažem, nadzirano. Jer to je, ponavljam, bila služba koju su sačinjavali za komuniste smutljivci i tako ti nesolidni, partijski nesolidni ljudi. Onda dolazi, a verujem da ćemo... Šta možemo zaključiti, izvinite, Znači, komunizam jeste represivni sistem, komunizam jeste negacija prava, jer je rušenje svojinskog uređenja, građanskog društva i svega to. I to je sve redo. Međutim, ovom vremenom povećava stepen slobode, regularnosti institucionalne na tačkama koje su za njega nebitne. Neinteresantne. I profesionalizaciju od toga da hoćeš da projektuješ most, moraš znati to. Hoćeš da sudiš ubistvo, moraš znati to, sem ako nije ubijen neki naš drug, onda se strelja odmah u toku hapšenja. To bi bilo interesantno od njima, ovih naših historičara koji se ozbiljnije bave SFRJ. I bilo bi interesantno, ja kažem, nisam ekspert za to, pravosuđe pratim kroz različite faze, videti, ja ne isključujem ni da je
ta neka, da kažemo, uslovno rečeno, liberalizacija tog dela pravosuđa i zakonodavstva nije jednim delom došle malo i pod uticajem Zapada, jer Broz je, kao što nam je poznato, 48. okrenuo se željno, neželjeno, kako god Zapadu, i Zapad je ozbiljno investirao u SFRJ. Mi danas volimo da verujemo, da vi to bolje znate, da smo mi stvorili sve te silne novce te zemlje, mi smo strahovito mnogo pomoći dobijali. Mi smo za transfer tehnologije prema bivšim komunističkim državama. I mi kad pogledate kartu sveta, recimo 48. godine, imao Mark svoj kući tamo u Triru, u globus, i šta je komunizam, šta nije komunizam. Uključiš ti globus, sve je to crveno. Južna Amerika, Azija čitava, pa to malo plavo je u Evropi, Amerike i Kanade, nema to drugi. Da, ali tu je Broz odigrao njima vrlo važnu ulogu. On je meki trbuh socijalizma i on kad se s ove strane došao zbog svojih verotoličnih razloga, njega je, ja mislim da su nesvrstani, to je moja teorija, da su oni finansirani direktno ili indirektno preko transfera tehnologije, ili odatle tolika vojna industrija, da se ovi malo odvade od Rusa. Jer je Ho Chi Minh, Mao Tse-tung, to su sve ruski ljudi. To oni su iz Moskve došli tamo. Kad je Nasser pao, mislim, cijeli svijet se tumba, gubi Britanci kanal Suetski. I to je tako finansirano, da je to tajna naša ekonomska. Tajni iznos pomoći, direktni ili indirektni, ogroman, nikad nije javno saopšten. I u transferu tehnologije ti dobijaš od Lockheeda, dobijaš od Boeinga. Zašto Trstenik radi za Boeing tada? Mislim, što sad ne radi. Tako da je taj naš fenomen je baš veliki fenomen i ljudi misle da se Broz može vratiti, u smislu, svi pokušavaju da izigraju Broza. Vremena su se promenila. To je Teo Milošević, to hoće Vučić i šta ja znam, da igra tako jednog velikog igrača u maloj zemlji. Nisu na pravo mesto u pravo vreme. To je njihov problem. No dobro. Znači, ali uglavnom područje kompetencije, područje slobode, vi kao čovjek i sudija, vi vidite da je taj proces išao napred. On je u jednoj fazi, naročito tih godina, kad je i nekakva ekonomski prosperitet bio, do 80. godina je on pokazivao i određene znake poboljšanja, kažem, upravo zato što se država osetila moćno, ona je u određenim sferama koje njoj nisu bile životno interesantne popuštala. Da kompetencija nadlada lojalnost. Tako je, i bilo je kompetentnih ljudi u pravosuđu, to uopšte nije nešto što bih danas osporio. Ali onda opet, kao što kad vidimo, sve je kod nas bilo presecano nekakvim nesrećnim periodima i ovo ranije, dolazi taj raspad države, 90. godina, koja pravosuđe opet, Miloševićevo doba, da tako nazovemo, preuzima iz ove prethodne države. I to je nesrećno bilo višestruko. Prvo, to pravosuđe koje je bilo, ono je bilo dizajnirano za potpuno drugu državu, za državu drugih gabarita, drugih potreba, mreže sudova, svega, znači potpuno je drugačije krojeno, se sada preslikava na jednu državu u raspadu. Na jednu državu koja ima dijametralno suprotne probleme, koja kreće u nekakvu ratnu privredu, u nekakvu jednu od najvećih beda ekonomskih. Kreće konflikt sa drugima i sa samom sobom. I sa samom sobom, što sve i unutar građana dovodi do potpuno drugih vrsta, ako hoćete, i pravnih problema i krivičnih dela koja se pojavljaju i naravno dolazi do jednog neverovatnog stepena kriminalizacije u društvu najrazličitijih vidova, što sve to pravosuđe koje je preuzeto, zašto ono nije bilo ni spremno, ni sposobno, kad na sve to dodate da i sudije dele ekonomsku situaciju u narodu i da rade isto za tu marku ili dve, da ništa drugo ne znate o pravosuđu, jasno vam je kako će ono ispasti iz te faze. Dakle, on preuzima to i takvo pravosuđe, kako se vlast kruni Miloševićeva, tako se, kao što vidimo ili kao što ćemo videti kada budemo pričali i sada, sve više zatežu dizgine,
Dobro, o tome nemojte mi rasterivati gledalca koji vole ovaj. Da. Ne, ali tako i kod Miloševića sve više se, čak i ti sada, da tako kažemo, pristojni kadrovi nasleđeni iz nekog doba, rasteruju i dovlače se i u pravosuđe, kao i u druge. Znači, on je počeo čišćenje toga. Pa da, postepenim dovođenjem kadrova, kako se, da tako kažemo, zaoštrava situacija u zemlji, tako sve više se dovode kadrovi isključivo po lojalnosti. Da, on preferira lojalnost. Tako je, potpuno po lojalnosti i u toj i takvoj situaciji vi imate ponovo jednu eroziju pravosuđa koje će kulminirati zapravo u tim poslednjim godinama vladavine, kada država, kao što danas saznajemo, mi smo to tada naslućivali, a danas već imamo i presude neke oko toga, postaje zaista otvoreno zločinačka, kada ona prelazi iz faze nekakvog verbalnog ili ne znam kakvog sudskog progona u fazu likvidacija političkih neprijatelja i tako dalje. A dobro, a glavni osnovac vlasti je taj DB Milošević. Tu nema nikakvi. Je li tu njemu važna lojalnost ili je stručnost da ti uvatiš ove koji su protiv tebe? Ja, opet pod ogradom da nisam nikada bio deo toga aparata i nisam neki veliki stručnjak za službe bezbednosti, ali kroz ovaj posao sam imao prilike i to da posmatram. Mi, nažalost, takođe moramo da shvatimo da i taj, kako ga zovemo, DB, iako je ta služba menjala svoje nazive, ali zna se na šta se misli, ona takođe, ako išta ima kontinuitet sa tim ovim ćelijama OZNE do dana današnjeg, to je ta služba. To je ta služba koja je formirana nakon rata po reonima, takozvanim reonima, gde su sve te, to nije nikakav utisak, to su istorijska dokumenta, iskustva, principi delovanja i organizacija NKVD-a preuzeti. Apsolutno, da. I šta to podrazumeva? To podrazumeva potkazivanje kao jedan od glavnih osnova informisanja, tu teritorijalnu organizaciju, tajnost, konspirativnost, lojalnost i partijsku pripadnost. I mi, to je verovatno jedina služba koja do dana današnjeg gotovo ništa nije promenila u svom pogledu na svet i u metodama delovanja. Ona se naravno prilagođavala aktuelnim trenucima, promenama politike i tako dalje, ali ona ostala vrlo slična sve do dana današnjeg. Njena osnovna funkcija, kao i svih drugih službi, bi morala biti na prvom mestu zaštita bezbednosti Republike, kako s polja, tako i iznutra. Međutim, kod svih službi je prvenstveno... Iznutra. Kod svih službi bi prvenstveno akcenat bio na praćenje situacije s polja, na praćenje toga šta se eventualno tako je dešava. A kod nas je, nažalost, i to je bezbroj primjera, pa uključujući kada pričamo o Miloševićevom vremenu, da je ta služba najcrnje svoje dane doživela, kada je učestvovala direktno u obračunima sa političkim, fizičkim likvidacijama, obračunima sa neprijateljem. Ona je uvek na prvom mestu imala borbu sa takozvanim unutrašnjim neprijateljem, što je takođe objašnjenje odakle, od NKVD-a. Borba sa unutrašnjim neprijateljem je bila i ostala osnovna funkcija naše službe, što je strašno opasno, jer mi imamo možda tu sreću da nismo, ili bar još uvek nismo, društvo koje ima nekakve ozbiljne terorističke napade s polja, pretnje, takve vrste. Mislim da bi se mi jako loše provodili kada bi ova i ovakva služba to radila, jer se oni prvenstveno bave, šta govori profesor Zec i Miodrag Majić, i da li oni su neprijatelji ovog društva ili nisu. Apropo toga, pošto sam ja imao bliski kontakt, a ja sam i znao to da me prate i to se na kraju završava izgledno, nije bitno. Međutim, fenomen je, u Srbiji to nije, u Bosni je jedan došao čovjek u posjed prijavni lista denucijanata. I znate za to? Za knjigu, objavljeno 4 knjige.
Srbi imaju jednu, muslimani dve, a Hrvati jednu, valjda i muslimana najviše. Ko je koga denuncirao, apropo ti dosija. Znači, ne službenici ovi, nego ovi koji rade to honorarno i ima tu... Iz ljubavi. Pa i ne, ima tu razni likova, ima moj slučaj i tako dalje i sad ja to dobijem, pa jednog ovoga koji mene tako dojavljivo, ja to kopiram, nije znao, to ima pa fino to pokažem. Znači, oni mislio da se neće nikad saznati. Ja mislim da je najveća razlika Srbije i drugih republika što ovde nije nikad otvoren, da se je otvoren 2 dana. Jeste, da, ali to je... Pa vi ste bili verovatno pratili to, ja nisam to poslije. Ja sam svoj video, moje formira tamo, a možda i sad se dorađuje, ali nije ni bitno. Suviše sam sada konforan da bi uopšte s tim bavio. Ali to besmisao totalni da je to nije otvoreno. I onda to daje nagađanje. Svakoga može da optužuje, da je doušnik, da je ovo ono. Kaže da ima mnogo popularnih lice. Ali kako vi tumačite da je, recimo, što znamo u Bosni, da su ljudi zakleti komunističku NKVD-u postali takvi nacionalisti, takvi velikosrbi, velikomuslimani, tako su zakrvljice. Ja sad isti ti ljudi koji funkcionišu po celom Balkanu, oni su sad mondijalisti, evropljani i tako dalje. To je zaista jedna posebna sekta, jedan poseban red koji se izgleda sam sa sobom drži, pa pričaju ovi meni, pošto ja znam ovi dosta što završu u Hagu, ovi bosanski Srba, nesretnika, oni vrlo dobro sarađuju tamo. Da, tamo je. U uslovima ratni. I Šešelj je pisao čak o tome, on je najviše igrao šaša. Druže se i posećuju se tamo, igraju fudbal. A ima iz istoga, i oni su najveći ratovali, pa ovaj Naser Orić. On je u DB-u srpskom bio, tako? Da. Koga mi sad optužujemo ovakav, kada je neposredno bio Milošević. Mnogi od tih ljudi koji su je li tačno to da je bio neposredno Milošević u okruženju? To ne znam zaista. A pisali su novine, ja sam mislio vi sudije sve znaju, ja zato pitam. Ne, to je takođe pogrešna pretpostavka, često pitaju i za druge stvari, kaže, meni je suđenje i toga dosta kad izađem iz sudnice i onda još i novine ponekad propratim i tako da. Ali to je činjenica, pa sami ste rekli, to su ljudi koji očigledno suštinska, fundamentalna opredeljenja i uverenja nemaju, oni ih popunjavaju u zavisnosti od onoga šta je trenutno aktualno. Kad je bio komunizam, odrekli su se prethodne stvari. Kad se to završilo, ponovo je nacionalizam, religija, postali su najveći vernici, jel te? Sutra kad bude, reko ste, mondializam... oni su rade kao plaćenici u srednjem veku. Ti ratuješ godinu dana protiv Engleza, onda za Engleze. Tako je. To su radne najemni vojnici. Tako je. Objektivno, to je tako. A dobro, ti sad slučaj, ajde još što kažu da završimo. Znači, to je do te mere kancer zahvatio pravosuđe, da je otišao se na represiju i zaista se, znači, raspalo se društvo u celini. I sad neko ko je to gledao, taj Milošević, ja mislim, je pravnik, ja lično smatram da on ipak bio čovek koji je to trebao znati, koji je to mogao znati i koji je to morao znati. Kako vi tumačite da je on to dozvolio? Ja ne mislim samo da je on to dozvolio. Ja mislim da je on to u određenom smislu i podržao i pospešio. Ali morao je znati kuda to vodi. Pa, sad, tu je uvek ono... On mi ipak deluje da je obrazovan čovjek. Kako se ja njega sećam. Pa, bez obzira, ne znači da su svi obrazovani ljudi dobrotvori i da su i pametni i da su u svakom slučaju ljudi koji će na korist naciji ili društvu nešto učiniti. Imate gomile obrazovanih ljudi koji postupaju potpuno suprotno. Ja mislim da naročito kada su te stvari otišle predaleko, a pogotovo kada su ratovi zahuktali i došli i u Srbiju, da je u tom trenutku bilo kakva ideja, ako ikada i postojala o nezavisnom pravosuđu, u tom Miloševićevom periodu potpuno napuštena i da je tada i pravosuđe upregnuto isključivo kao aparat opstanka na vlasti Miloševića. Tako je. Pa setite se samo poznatih stvari koje, to vidite, mi do dan danas nismo u izvesnom smislu razrešili zakon o informisanju. Sećate se kakve su to bile čistke, kakva su to bili nameti na kazne koje su gasile medije. Dakle, tu je pravosuđe direktno upregnuto kao ruka vlasti.
I ono je taj svoj zadatak, nažalost, uspešno obavljalo. To se ne bi s vama složio da je uspešno obavljao, sistem bi trajao. Pa dobro, uspešno u smislu da je prolongiralo neke stvari, znate, jer da ste zadržali nezavisne medije, da niste gasili ljude koji se... Pitanje je da li bi to toliko dugo opstavili, da li bismo možda i došli do svega da smo došli, ali to je naravno šta je bilo kad bi bilo. Ono što je nesporno je da je pravosuđe bilo u punoj meri instrumentalizovano, pogotovo u tim završnim godinama Miloševićeve vlasti. I to je, nažalost, ili na sreću, lekcija koja nije tako davna. Mi smo je prešli pre, znači, nekih 25 godina. Da. Da mi s ovim završimo. Da, i pitanje je da li smo nešto naučili. Nije pitanje. Šta smo mi naučili? Naučili smo da sistem koji pobedi, pa jak, on dopušta slobodu. Najčešće dopušta određene slobode. Dopušta neki nivo slobode, kad se on posle degeneriše sam iznutra, bilo da je to reč o Titovoj Jugoslaviji ili Osmanskoj carevini, kad se on degeneriše, on polako sve više i više tone u represiju. Represija je bila veća na perifernim delovima carstva, a represija komunistička je završila se u Beogradu kao najdirektnija i prosto da to ima kraj. I u tom smislu da svako ko se lati vlasti, da prosto slušajući ovo da kaže pa nije isključeno da se i meni to može desiti, ili tako? Svako ko ume da uči nešto i ko ume da sluša, ko nije previše opijen. Da, pa eto što kažu, ima narod jednu uzrečicu, tako, koja nije pravne prirode, ali mnogo gori, nije ničija do zore gorela. Eto, dragi gledalci, prošli smo, što kažu, kroz ovaj deo naše slavne istorije, pa sad ćemo otvoriti neka druga pitanja.